Ja nekako volim da čitam pre spavanja, jer mi treba mnogo vremena da isključim mozak od svojih svakodnevnih obaveza da bi se odmorila za sutra i onda u skladu sa tim volim da pre spavanja pročitam par stranica čisto da, što kažeš ti, da bi se opustila, ali bit ću iskrena, trenutno ne čitam ništa jer trenutno radim na svom završnom master radu, tako da sam zaista usmjerena na tu stručnu literaturu. Poslednju knjigu koju sam pročitala, eto, mogu slobodno da je preporučim, jer je vrlo, govori o vrlo lepa životna priča, to jest paralelne dve životne priče. U pitanju je knjiga Mi različiti, autora Veselina Markovića. I jako zanimljiva knjiga, baš onako za predspavanje, mada tu ima dosta detalja koji treba da se prate, ali ja volim knjige sa dobrim životnim pričama, od kojih, eto, iz tuđeg iskustva možemo da naučimo nešto.